Kako da biološki aktiviramo motivaciju i snagu? U prethodnom videu pričao sam vam o tome kako u mozgu na krajevima neurona imamo minijaturna skladišta koja se zove vezikule i u kojima se kao u nekim vrećicama pakuje dopamin. Sada je pitanje kako da aktiviramo taj dopamin. Dakle, imamo skladište, napunjeno je, ali kako da ga lansiramo i da izazovemo osjećaj motivacije, bistrine, snage i mentalne agilnosti? Dopamin aktiviramo na nekoliko načina kroz utice okruženja, pomoću hemije, određenih ponašanja i pomoću misli. Kada kažem da dopamin možemo da aktiviramo kroz okruženje, mislim na neke fizičke okidače. Tu imate recimo aktivaciju kroz svetlo i temperaturu. Tako zvano plavo, odnosno jutarnje svetlo ili svetlo, led sijalica, ono aktivira dopamin. Takođe, hladnoćom poput hladnog tuša, to je takođe odličan aktivator dopamina. Dopamin možete da aktivirate i fastingom, time što recimo doručak odložite za 2-3 sata ili recimo kada radimo nešto što procenjujemo da ima smisla. Znate, priroda je sve lepo uklopila i sa njom ne treba da se borimo nego da naučimo kako da budemo fleksibilni i da se uklopimo u njena pravila. Zato smo napravili mangrov zajednicu da svi, pa čak i oni koji nisu uključeni u naše komercijalne programe, nauče nešto vi više o primjeni naučih se znanja u svakodnevnom životu. Mi smo uložili vreme i tehnologiju, a vas molim da pozovete ljude da nam se pridruže. Što nas je više, to će biti više sadržaja. Znanje nema cenu. Uloži 15 minuta dnevno u svoje obrazovanje, to se uvek isplati. Ćao.